Marko Šelić, poznatiji kao Marcello i Napeti Quintet Band, održali su koncert u Parku Fakulteta pedagoških nauka u Jagodini. Povod su značajne godišnjice koje se obeležavaju, 12 decenija učiteljske škole i 125 godina pomenutog fakulteta. I mrziš nas u nikom, ovoga na biću tvoj, razgod, nikom, razgod. Iz tog našeg lepog dosadašnjeg druženja i saradnje došla je ideja o ovoj svirci. Ranije smo već radili jedno, ali bila je manjeg obima i bila je unutra. A sad, pošto je lepo vreme i super ambijent, eto, odlučili smo se da sviramo napolju. Volimo da napravimo jednu onako lepu šetnju, jedan vremeplov kroz dosadašnji opus, kroz svih pet ploča i da se ponešto sa svake od njih izvede. Biće to verovatno poslednje prelistavanje pred početak rada na novoj ploči. Večeras nećemo, dakle, svirati ništa novo, jer ne postoji, ali nastaće uskoro. A dok ne nastane, kažem, eto, prilike da malo zajedno sa publikom pročešljamo dosadašnji opus, vidimo gde smo, šta smo i kuda dalje. Koncert Marcella imao je i humanitarni karakter. Prikupljao se novčani prilog namenjen Fondaciji Sreten Adžić za obnovu stare učiteljske škole.